A mesto gde mladi takođe mogu da kvalitetno provedu svoje vreme upravo je Omladinski centar Opens, koji dve decenije sarađuje sa mladima, udruženjima za mlade, kako bi se pre svega unapredio njihov položaj. Za realizaciju projekata na raspolaganju su im prostorije u kreativnom distriktu. Ko može da ih koristi i kakvu podršku mogu da dobiju mladi, razgovaramo sa direktorom Opensa Vukašinom Grozdanovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Besplatan coworking je izuzetno velik prostor, gotovo 1000 kvadratnih metara, ali ne samo da je prostor velik, nego mladi tamo imaju i velike mogućnosti. Šta im je tačno sve na raspolaganju? Pa kao što ste rekli, 950 kvadrata u kreativnom distriktu, Omladinski centar Opens, kulturna stanica Opens kao legat, kada smo bili omladinska prestonica Evrope, izgrađen objekat i pre dve godine u avgustu smo ga zvanično otvorili. Tako da ima mnogo nekih različitih sadržaja koje nudimo tamo mladima i prostora. Coworking, besplatan prostor gde mogu da dođe, da uče, da rade sa svojim kolegama, da provode slobodno vreme, mogu da dobiju kompjuter, imaju besplatno internet, imaju... Gotovo da neverovatno zvuči kada pogledamo vašu internet stranicu, imamo mogućnost i za sastanke, i za projekte. Koliko im je to dostupno, na koji način u stvari i ko sve može da dođe do toga? Svi mladi iz Novog Sada, pa čak i mladi koji nisu iz Novog Sada, koji se tu nalaze u putu na nekoj edukaciji, dođu kod nas, provode vreme, mi se trudimo da naša vrata budu non-stop otvorena od 8 ujutru do 10 uveče svakim radnim danom i vikendom i svi ti sadržaji su potpuno besplatni jer najveći deo sredstava za te programe dobijemo od grada Novog Sada, iz javnih sredstava i onda je apsolutno logično da svi ti programi budu besplatni za sve mlade, da svi mladi mogu da imaju jednake šanse, jednak pristup njima, ali opet imamo već neke mlade koji često ih koriste, pa na primjer taj coworking prostor koji smo imali prilike da pričamo malo pre, 8000 poseta je bilo tokom ove godine od preko 2500 različitih mladih, tako da u tom smislu u coworkingu već imamo mlade koji dođu po 4-5 puta, provode po 4-5 sati dnevno, či intenzivno koriste taj prostor, osjećaju ga kao svojim, a mi smo im tu sa našim kolegama i koleginicama na usluzi. Pored toga imamo veliku konferencijsku salu koja se može pregrađivati, biti manja, biti veća, zavisno od potreba, stolovi, stolice, televizori, internet, sve što je potrebno da se organizuje neka konferencija. U konferencijskoj sali smo ove godine imali preko 6000 mladi koji su na različitim programima učestvovali. U celokupnom omladinskom centru našem preko 5 sati i 10 minuta svakog dana ima programa, ne računajući logističke i pripremne sastanke. U odnosu na prošlu godinu videli smo povećanje od skoro sat vremena. Prošle godine smo bili skoro 4 sata u programima, ove godine 5 sati. Također postoji i podcast prostorija gde mladi mogu da dođu da opet besplatno koriste podcast prostoriju, snime nešto sa svojim kolegama, naprave neku priču, pa onda i to dalje promovišu. Pored toga imamo i omladinski klub koji služi za mladi, provode, hajde da kažemo, neformalno svoje slobodno vreme, da opet mogu da sa drugima se druže, rade nešto što je njima interesantno, predlože neku aktivnost. Tu smo već imali preko 3000 mladih ljudi koji u ove godine prolazilo kroz različite programe, mnogo aktivnosti, mnogo sadržaja, ali i još više prostora za sve mlade, tako da mi smo sada trenutno u renoviranju, imali smo nekih izazova sa prokišnjavanjem i krovom, pa sada dok se... Kada će to biti završeno i kada će taj prostor ponovno biti dostupan? Mi očekujemo da 15. januara bude završeno sve. Iskoristili smo priliku kada nam je već bila sanacija krova trenutno kod nas u prostorima, da malo osvežimo prostor, okrečimo, dodamo neke nove sadržaje, još nešto, unapredimo i očekujemo da ćemo 15. januara ponovo otvoriti naša vrata za sve mlade, njihove organizacije, za one koji rade sa mladima. Pored mladih i stručnjaci koji rade sa mladima, često su kod nas u prostoru prošle godine preko 60 organizacija i institucije neke svoje programe sprovodilo tu, preko 50 neformalnih grupa mladih, znači puno partnera, puno saradnika i puno mogućnosti za mlade u krajnjoj liniji. Osim toga što, znači, ukoliko neko ima ideju, potrebno je samo da vam se javi, za određene sadržaje moraju da se ipak najave, a za neke mogu slobodno da dođu i tu da realizuju. Ono što je važno da je to negde, vidimo, kao generator ideja, ali ne samo to, tu mladi imaju pre svega i podršku. Kakvu vrstu podrške mogu da dobiju? Upravo tako. Pored toga što možete da koristite prostor i resurse, isto tako te neke resurse sa kojima mi raspolažemo, to su neki zvučici, neke bine, neki projektori ukoliko su vam potrebni za neku vašu aktivnost, stolovi, stolice, imamo i kamper, znači prostor ispred omladinskog centra, isto možemo da koristimo za neke aktivnosti. Čak i kada dođete sa nekom idejom da možda pomognemo da zajedno potražimo neka sredstva, da vidimo šta nešto možemo da uradimo zajedno, pored toga što imamo pojedinačne mlade, mi imamo i preko 40-ak
drugih organizacija civilnog društva koje rade sa mladima iz Novog Sada, koji na godišnjem nivou kroz podršku finansijsku od nas i grada Novog Sada realizuju različite neke aktivnosti, a sve je to legat onoga što smo učinili dok smo bili predstavnica mladih. Sada smo dobili novi projekat sa delegacijom Evropske unije naredne 3 godine, gde će opet biti jedna velika grant šema, ali za celu teritoriju Vojvodine biće skoro 200.000 evra dostupno organizacijama za mlade i omladinskim organizacijama da realizuju neke svoje ideje. Kako mogu da apliciraju i gde, na koji način i za koje projekte? Da, oni su najjednostavnije da vam se jave, naše e-mail adrese mogu pronaći na našim društvenim mrežama, opens2019, naš sajt opens.rs, sve informacije mogu poslati tamo, svaku ideju koju imaju mogu nam pisati, pa ćemo ih mi lako usmeriti na koji... Ukoliko ne znaju da naprave projekat, da li ćete im vi pomoći u tom slučaju? Mi možemo da ih i uputimo na naše kolege koji mogu pomoći oko toga, možemo ih uputiti na neke druge organizacije, možemo ih uputiti na neke druge programe koje imamo, pored toga što imamo i programe za to garantiranje, i taj program će se nastaviti naredne godine. Imamo i program jačanja kapaciteta mladih i njihovih organizacija. Imamo jednu konferenciju koju zovemo Fundraising Kongres. Svake godine organizujemo 6 godina za redom, tako da mladi mogu da dođu da prođu obuke, mogu da dođu da čuju kako mogu da prikupe sredstva za neke svoje ideje, nekim tradicionalnim metodama, ali i nekim novim i inovativnim. I mi se trudimo da im tu budemo podrška za sve ono što oni zamisle da im je potrebno sa nekim našim znanjem i iskustvom i godinama tradicije kako to već radimo. Kako kažu, odskočna daska za mlade, ali ne samo za mlade, nego i za druge omladinske centre koji se otvaraju u Srbiji. Već smo pominjali tokom prethodnog gostovanja. Dokle ste stigli sa tim? Pa evo, bukvalno Sombor i Subotica bi trebali do kraja godine da završe sa radovima, pa će onda da ide jedan period, možda mesec, dva, dok se završi sa opremljanjem, tako da već početkom sledeće godine će oni krenuti sa svojim radom. Niš i Novi Pazar imaju nešto kompleksnije, veće objekte, oni bi trebali do sredine sledeće godine da završe sa svojim omladinskim centrima. To je bio pilot projekat, ono što je važno najaviti da će u januaru biti raspisan novi poziv Vlade Republike Srbije u saradnji sa Ministarstvom turizma i omladine uz podršku Opensa, poziv za jedinice lokalne samouprave, bit će na raspolaganju blizu 180 miliona dinara za rekonstrukciju postojećih objekata, tako da pozivamo jedinice lokalne samouprave da se jave, da ako imaju neki prostor, ako imaju neki projekat, imaju neku ideju što bi mogli da preurede neki prostor za mlade, a od nas je dobiti svu logističku i mentorsku podršku kao što su dobila i ova 4 grada do sada. Hvala vam puno na gostovanju i želimo vam puno uspeha u daljim projektima kojima ćemo i u narednom periodu izveštavati. Hvala i vama.